Radi poboljšanja vašeg sveobuhvatnog učinka u bilo čemu što radite, generalno u životu, u poslovanju itd., treba da naučite kako da određujete, kako da postavljate prioritete, kako da razvrstavate stvari od onoga što vam dolazi od posla i od zadataka kako treba učiniti itd. Daću vam sada jednu, u suštini, veoma jednostavnu tehniku, ajde da tako kažem, kako da naučite da razvrstavate prioritete, jer prosto ćete kroz ovu jednu tabelu da provučete, neka vam to bude filter, za sve zadatke, sva pitanja sa kojima se susrećete u toku posla, recimo posla ili bavljenja nekim drugim stvarima, potpuno je svejedno, dakle da vidite šta biste trebali, šta ne biste i kako biste trebali šta da radite. Ok, tabela je veoma jednostavna, evo vam ovdje odmah prikaz, ima samo 4 polja i kroz ta 4 polja ćete da provučete sva pitanja i sve zadatke koji vam ikada budu došli pred vas. I, ajde da vidimo, znači, ako je, imate jedan, ajde ovako priča, ako ste vi šef ili ste zaposleni, ali pogotovo ovo važi ako ste neki šef, direktor, vlasnik firme itd., i dođe radni zadatak. Treba učiniti nešto. Šta god to nešto bilo. Svaki od tih radnih zadataka, svaki od tih pitanja, prvo provucite kroz ovu tabelu, kroz ovaj filter, jer će vam to enormno uštediti vrijeme, generalno uštedit će energiju za rad i pomoći će vam da budete daleko efikasniji u vašem poslu nego što ste bili do tada. Ok, dođe neki radni zadatak, svejedno je kakav. Primjer radi. Treba iskopati neki kanal u krugu firme. Šta god, zašto se kopa kanal, nije važno. Treba iskopati neki kanal u krugu firme. Super. Prvi kvadrant, ovo je tu A1, prvi kvadrant, ukoliko je to hitno i bitno, uradi odmah. Znači, ukoliko je to hitno i bitno, uradi odmah. I to, ako je to toliko bitna stvar, je krucijalna za preduzeće, pa uradi sam. E sada, ako si direktor preduzeća, nećeš sam kopati kanal. Ok, ali shvatate, ako je stvar nečega, neke druge prirode, a da nije neki fizički posao kao kopanje kanala, nego treba donijeti neku odluku za preduzeće, hitna je i bitna je, uradi je odmah. Znači, uradi odmah, to mora da se uradi. I uglavnom, treba da je uradiš sam. Uglavnom. Ne mora znači da moraš sam, ali moraš da uradiš odmah. Sljedeći kvadrant, to je ovaj B1. B1 nije hitno, ali jeste bitno. Znači, nije hitno, ali jeste bitno, uradi kasnije. Bitno je, treba da se uradi, ali nije hitno, imam drugi prioriteta. Znači, drugi prioriteti su A1, stvari koje su i hitne i bitne, koje moraju da se urade odmah. A ovo jeste bitno, ali nije hitno, pa ok, pusti to, nek se uradi kasnije, ali ćemo da uradimo svakako. Znači, imajmo na planu, na listi da je to moramo uraditi. Sljedeći kvadrant A2... hitno je, ali nije bitno. Hitno jeste, ali nije bitno. E, u tom slučaju delegiraj drugome. Znači, ako je hitno, treba uraditi odmah, sve u redu. Ali nije bitno da se ti tome posvetiš. Znači, shvataš. Ti radiš ove prve dvije stvari, ako ih i ti radiš uopšte. A ovu treću, A2 kvadrat, ne radiš ti. Ne radiš. Pusti to nekom svom radniku, delegiraj posao, kolegi, partneru, zaposlenom, angažuj drugu firmu, šta god, nebitno je, delegiraj drugome. Time ćeš umanjiti opterećenje sebe, manjit ćeš da moraš da razmišljaš o svemu, jer ne moraš da razmišljaš o svemu, ne moraš ti sve da uradiš. I imamo na kraju četvrti kvadrant, to je ovaj B2, a to je nije ni hitno, nije ni bitno. Kada nije ni hitno, ni bitno, eliminišete to. Znači, naprosto manjite se trošenja vremena, resursa, novca, radnih sati, čega god nebitno je na stvar koja niti je hitna, niti je bitna, ma koliko da
vam je pala na um da bi to kao trebalo uraditi. E sad, vodimo računa, te stvari iz B2 kvadranta koje nisu ni hitne ni bitne, ovog trenutka, naglašavam, mogu postati hitne ili bitne u nekom narednom trenutku. Razumijete? Ili obrnuto, stvari koje su i hitne i bitne, znači svaki kvadrant, stvari iz svakog kvadranta, zadatak iz svakog kvadranta može da pređe u bilo koji kvadrant protokom vremena. Ili prosto dolaskom nekih drugih okolnosti. Da li me razumijete? Znači, to nije ništa zacrtano, što u prevodu znači da svaki put kad se pojavi to pitanje prvi put ili iznova, svejedno šta je prethodni put u kom kvadrantu je bilo, ponovo se pojavilo to pitanje, ponovo ga provucite kroz ovaj isti filter i naići ćete opet na rezultat koji može biti drugačiji nego što je bio prethodni put, ali svejedno taj rezultat će vam reći šta činiti, šta raditi sa tim konkretnim zadatkom. Ok, veoma jednostavan filter, veoma jednostavna tehnika, ali koja nevjerovatno pomaže u samoorganizaciji i koja od vas pravi efikasnog šefa. Efikasnog i efektivnog šefa, direktora, vlasnika, pa i zaposlenog. Znači, ovo isto važi i za zaposlene. Nekada zaposleni ne mogu baš tako da delegiraju i nekada obični zaposleni ne mogu baš tako da eliminišu ono iz B2 kvadranta, zato što im je šef direktor naredio da se to uradi. Ali šef i direktor je taj koji treba prvenstvo da ovo provuče, jer ako šef i direktor nisu provukli i imaju stavku iz B2 kvadranta koja niti je hitna, niti je bitna, a kažu svojim zaposlenima da moraju to da rade, pa to je potpuno traćenje vremena i novca sopstvene firme. Znači, to ne trebaju da rade. Ok. Jednostavna tehnika, savršeno jasno. E sad, hitno je i bitno je da lajkujete ovaj video. Hitno je zato što ga sad gledate i pitanje da ćete ga ponovo naići na njega i pogledati, a bitno je zato što to pomaže mom kanalu, zaista svaki like pomaže, podijelite na društvenim mrežama jer i to pomaže i naravno preplatite se na moj YouTube kanal, pretplata je svakako besplatna i korisna. Moje ime je Boris Teodosijević i mi se vidimo u narednom videu.